Ćao ljudi, ja sam Sanja, dobrodošli na moj YouTube kanal, dobrodošli u moj novi video u kojem ćemo i ovoga puta da delimo vaše iskustva. Ono što se rađa ovde je zaista neverovatno, ja sam jako srećna, ja sam jako emotivno pokrenuta kada čitam sve te priče i nekako zaista sve ovo dobija neki smisao, to negde ja vidim iz moje perspektive. I zbog toga sam, verujte mi, jako, jako srećna. Ono što će danas biti na redu, bit će jedna lepa priča, vrlo poučna. Ta priča se negde poklapa naravno i sa mojim iskustvom. Prosto u svakoj priči prepoznajem sebe i sigurna sam da svi vi prepoznajete sebe. Ova priča će biti okupana suncem i svetlom, kao što je to negde i red u ovo letnje doba, tako? Pre toga ću vam reći nekoliko stvari koje sam primetila i koje smatram da su važne da ove svi čujete i za koje smatram da je važno da vam kažem. Prvo jeste da je meni juče stiglo obaveštenje da je kanal dostigao jubilarnih 1.000.000 pregleda. I ja sam bila u šoku, prosto ja analitiku pratim, ali ne toliko pomno, jer mislim moja svrha ovde je potpuno nešto drugo. I ja sam googlala bukvalno koliko 1.000.000 ima nula. Znači da ja proverim da li je to sve tako kao što mi kažu i to zaista jeste tako. I danas sam pričala s jednom poznanicom i kažem joj i ona kaže šta ti imaš od toga? Mislim u smislu kao i šta, ali to samo kao čestitka ili šta. Tada sam samo i sebi samo potvrdila da moj cilj, da moj smisao ovog kanala i moja motivacija zaista jeste negde pravi put. Da je ono što je važno, jeste da sve ove priče, one koje sam pričala ja, ove vaše priče koje vi pričate, dopiru do ljudi i da se podiže svest, da ljudi otvaraju oči i da se oslobađaju. I nekako sam počastvovana zato što sam deo cele ove zajednice. I to je veća nagrada nego bilo šta na ovom svetu. Ja znam da je vrlo neobičajeno da danas ljude ne motiviše novac, materijalno, tako da ti neki uspesi koji su meni potpuno besmisleni. Da li je to dobro ili ne, ja ne znam, ali to je ono što mene prosto ne radi, ne vozi, ne motiviše. Tako da sve ono što je mene motivisalo i sve ono što negde sam ja imala u glavi, to polako postaje realnost. Sećate se i one zajednice u početku koju sam imala u glavi. To se vrlo nešto krčka. Tako da korak po korak zaista smatram da iskrenošću, emocijama, svetlom i sve ono o čemu sam pričala poslednjih godinu dana daje suštinski vredne rezultate. I to je ono što je važno, a to je podizanje svesti, dopiranje do ljudi, nekako da se mi prepoznajemo, da mi postajemo zajednica, da se ne damo, da se podržavamo i da na taj način živimo lepe živote, a mi smo u mogućnosti da to i ostvarimo. Gledala sam i te neke snimke stare i mnogo mi je drago da su svi ti snimci išli bukvalno sa mojim osvešćavanjima i da sam ja tu emociju prenosila. Ja mislim da to sada tako ne bi bilo, zato što je to sve negde sleglo i obrađeno. Tako da možda je ovo potvrda da se zaista sve događa u pravo vreme, samo je vrlo važno da mi kao empate naučimo da čitamo znakove pored puta. I to je to. Još jednom, hvala vam na pregledima, ne meni, hvala za doprinos, hvala za podizanje svesti i ukoliko želite da nastavite sa tim, prijavite se na ovaj kanal i pičimo dalje, ne odustajemo od borbe, borba je naše srednje ime. Sljedeće ono što želim da kažem jeste da sad tu već se skupljaju priče i da ljudi komentarišu. I ono što nije obrađeno na kanalu, a mislim da je vrlo važno, jeste kako postupati sa žrtvama. Profil žrtve
prosto odnosa u kojem je žrtva zlostavljanja, zlostavljana je vrlo specifična i svi vi koji ste u tim ulogama, ima nas, hvala Bogu, ovde mnogo, prosto znate kako se osjećate. To su osobe koje su vrlo ranjive, koje su vrlo nepoverljive, a ono što jeste strašno da sa svih strana zaista stižu vrlo realne osude. I biti u toj ulozi je vrlo teško. Osjećamo se bespomoćno i koliko ove puta rečeno do sada šta sve ne. Tako da sve ove priče koje ja čitam i opet podvlačim su najranjiviji delovi duše tih ljudi. I to morate biti svesni kada ja čitam to. Dakle, kada su komentari, pogotovo kada je u pitanju poslednja priča koja je bila vrlo emotivna i za mene i koliko vidim za sve vas, postoje komentari, ja sam imala još težu priču, ja sam preživala još gori pakao, ja sam ovo, ja sam ono, i to je u redu. I ja potpuno razumem. Ali porediti naše tuge, nesreće, haose, očaje je besmisleno. Znači, to nigde ne vodi. Ukoliko vi želite da tražite pomoć, to se radi na drugačiji način. Znači, obraćate se za pomoć. Moja priča je slična i želim da mi neko pomogne. Ali žrtva to shvata na drugačiji način. Na taj način se obezvređuje vrednost priče te osobe. I to možda znam da vama ne zvuči realno, ali u profilu kada ste vi u ulozi žrtve, to jeste tako. I žrtva se tada još više zatvara jer ima tok misli, pa nije baš onda ovo moje toliko strašno koliko izgleda. Još jedna stvar je ovdje u pitanju, a to je da smo kroz posljednju priču imali i neke momente gde su se prosto pojavljali termini fizičkog zlostavljanja i svi su to shvatili kao joj koliko je to teško, koliko je to strašno i to jeste tako. Ali nekada čak strašnije ono što je zabluda. Može da bude i suptilno zlostavljanje, psihološko zlostavljanje. I to može biti još hororičnije, još strašnije. Posledice bilo kog zlostavljanja su iste. Znači, nije važno da li je gaslajtovanje, da li je šamar, da li je tretman ćutanjem, da li je, ne znam, lažiranje u budućnosti, ne znam ti nije šta. Zlostavljanje emocija, fizike, bilo čega, nosi iste posledice po žrtvu u narcisoidnom odnosu. Tako da to je vrlo važno da razgraničimo. Ja se sećam kada sam ja prijavljivala policiji moj slučaj, ja nisam bila fizički zlostavljena. I ja prvo što sam rekla policajcu, ali on mene nije udario. I ono što je meni jako pomoglo jeste da je taj čovjek meni rekao, ja znam o čemu se radi. Sedite i ispričajte šta se desilo. Znači, morate imati vere u ljude. Nije zlostavljanje samo šamar. I to možete prepoznati isključivo po tome kako se osjećate. Druga stvar, još je vezana za posljednju priču. Ova devojka zaista jeste heroj. I ja prepoznajem tu neku ludačku snagu. To je ozbiljno svetlo, ozbiljna snaga, kao što sam i rekla. Ja sam bila prosto uzbuđena prošli put. Ne znam ni šta sam rekla u onom videu. Međutim, ono na što sam naišla na kao jednu moguću stramputicu jeste da su ljudi također obraćali pažnju dosta na narcise u toj priči. Znači, na oca, na baku, na, ne znam, čak i budućeg njenog, mislim, partnera i tako dalje. Ali ono što je važnost te priče jeste ta devojka. I nije važno koliko ona ima godina. Nije važno da li je ona, to ono što mi pričamo, nije važno da li je ona doktor nauka, da li je pekar, da ima 19, da ima 60 godina, to nije važno. Da li je gej, da li je straight, da li je, to nije bitno. Bitna je njena odlučnost da prekine ciklus. I to koliko je to teško. Da li je u tim okolnostima, da li je u nekim drugim okolnostima ili u bilo kojim, ili u okolnostima koje su ispričane kroz bilo koje priče, kroz moju priču, kroz bilo šta. To je poenta. Da shvatite da može u vrlo teškim okolnostima.
I da su izgovori, nemam gde da živim, nemam posao, ja bi živjela napolju. Znači, ja bi po drvetom živjela. Znači, dotle je to došlo, mislim, halo. Izgovori kao, pa on mene voli, toliko puta smo, ja stvarno mislim da je besmisleno i pričati više šta je ljubav, šta, mislim, on mene voli, sećam se lepih stvari i tako dalje, to je sve razumljivo, ali prosto morate biti odlučni i negde verovati istini. To je ono što ova devojka ima, veru u istinu. I istina izvlači, ništa drugo. Tako da, to je ono što sam primetila, zato što cilj je prosto da se podržavamo ovde, nikako. Znači da se upoređujemo, ni to nikako. Nikako da se osuđujemo, nikako da patetišemo. Znači to su sve ono, vožnja sobnog bicikla, to nam ne treba ovde. Podrška, koja je bilo mnogo, na to sam ponosna, to je to. To je to što se prepoznajemo, što se solidarišemo. I kao takvi ljudi ne mogu nam ništa. Verujte mi. Znači, verujte. I još jedna informacija pre nego što počnemo sa pričom, jeste da na ovom kanalu postoji jedna stara garda. Dok sam ja bila mala cuca Mica, živjela u magli i tako to, ja sam snimala neke šminkice i neke kozmetikice. I to su neki moji ljudi voleli, mi smo se tako družili, mnogo nam je bilo lepo. I sada se oni javljaju i bili su dosta strpljivi i Sanja, ajde, voleli bi nešto da nam snimiš i tako dalje vezano za kozmetiku i šta ti ja znam. Mislim, ja se i dalje mackam, ja to volim i tu nema šta. I mislim, to nisu nikakve priče, influenceri, ovo, ono, odmah da se... Ljudi, ja imam svoj posao, znači ja svojim ne bojim da bi zaradila, znači molim vas, ono, znači to ono, ovi izbaciti iz glave. To je bilo, mislim, čisto ono druženje i neki moji utisci o nekim proizvodima koje sama kupujem, znači, i to nema veze, kažem, ni sa kakvim sponzorstvom, razvijanjem karijere, influensa i šta ti ja znam, mene to ne zanima uopšte. I onda sam ja razmišljala kako će sad ljudi reagovati, mislim, ovdje nas ovoliko ima, naprosto to sada kada vidio jedno neki potrošeni proizvod ili nešto, gde je meni jedna drugarica rekla, pa mislim, i žrtve zlostavljanja peru kosu, Sanja, razumeš, mislim, što jeste ova istina. Ali prosto moram da vas pitam, ukoliko želite malo da se opustimo, ukoliko želite malo da se zezamo, ukoliko želite da pričamo kako neke priče ženske, muškarci možda su i vama nešto svidi od toga, pišite mi dole ukoliko ste se možda toga i zaželeli. Ja sam rada to da snimim, kažem vam, ja se mackam, pa se mackam, pa eto, ukoliko želite malo da razbijemo s vremena na vreme, mislim, moramo priznati teške priče, nekom razbibrigom, i to mi javite, možemo da snimimo nešto. Eto, ali prosto moram da proverim kakvo je interesovanje sa ove strane. To je to što sam imala da kažem za sam početak. Danas pričamo priču. Mislim, meni stvarno na mail svakodnevno stižu priče, ja imam poseban folder tih iskustava i nekako intuitivno, znači bukvalno snimam redosled, svaka priča će biti pročitana jer svaka je vredna i molim vas, javljaju se ljudi koji su... koji govore, napisala bih svoju priču, ali mislim da nije toliko važna. O tome vam pričam. A svaka je važna. Svaka je važna. Tako da šaljite priče, kažem, ja ću svaku pročitati, jer zaista svaka jeste važna. Tako da danas čitamo nešto što je mene onako emotivno pokrenulo. To je priča vrlo slikovito napisana, priča o životu dve žene, čiji je zajednički imenilac bio narcis, kako su nazvala ove dve fenomenalne žene, Svetlana i Sunčica, to su, mislim, imena koje su data za ovu priču. Međutim, ja imam, vrlo me je to pogodilo, zašto? Zato što sam ja u svom haosu i svom prosto teškom, jako teškom periodu imala svoju Svetlanu. Svetlana je moja najbolja drugarica. Ona je sa mnom prolazila sve moje paklene dane.
u samom odvajanju od narcisa i u porodici i u partnerstvu i tako dalje. I Svetlana je moja zaista bila moje svetlo. Ja se sećam da taj dan kad je ispao ogroman haos i kad sam ja došla kući, kada sam se tresla, kada nisam prosto mogla da dođem sebi, šta mi se desilo, ja sam nazvala moju Svetlanu. I ona je radila tada i samo je rekla, zatvorila sam laptop, stavila sam Skarmin na usne, obukla sam se i krenula i rekla, krećemo u rat. Tako da, vrlo je važno da imate podršku kraj sebe, da imate neko svoje svetlo, da imate neku svoju Svetlanu. Ja sam čak razmišljala da snimim video sa mojom cecom i sa Andrejem. Šta znači biti podrška kada žrtva prolazi vrlo teške dane nakon prekida? Tako da, ukoliko vas to zanima, isto pišite. Tako da, pričali smo se bome ovde podosta. Tako da, sada je vreme za sunce i za svetlo. Mila moja Sanja. Jo, mili moj. Iako te izuzetno uvažavam i poštujem, ne želim te persirati jer s tobom provodim poslednja 3 mjeseca gotovo svakodnevno. Nema potrebe ni za kakvim persiranjem. Mi smo prosto bliski po našoj duši i tu nema šta da se priča. Ova priča nije samo moja. Ovo je vrlo specifična, gotovo nevjerovatna, zasigurno neobična i nesvakidašnja priča. Priča jedne Sunčice i Svjetlane. Ovo je priča dvije žene koje su imale dovoljno širine, razuma, svjesnosti i nesebičnosti da pomognu jedna drugoj. Ono što je ovde vrlo strašno jeste da se ovo opisuje kao gotovo neverovatna, neobična i nesvakidašnja priča. Nešto što bi trebalo da bude normalno među empatičnim ljudima je nešto što je neobično. E, to je ono što je, prosto zamenjuju se ovde teze, zamena prosto sistema vrednosti. A kad se osjećam anksiozno, to je normalno, normalno da mi neko kaže da sam đubri. Alo bre. Neće biti kratka, ali nije kratko ni trajalo. 20 godina. Meni je 63 godine. Udata, majka dvoje djece, on oženjen, otac jednog djeteta. U nekoj moje bračne krizi se pojavljuje, evo ih u krizama, to mirišu. Gotovo 10 godina mlađi, budi moje već zaboravljene emocije. Osjećam se poželjnom, voljenom i živom. Iako sve u tajnosti izgleda mi nestvarno i zaljubljujem se. Sušta je suprotnost mog muža. Nakon nekih 3 mjeseca pokušavamo kočanti sve iz moralnih razloga. Naravno da me ne pušta. Uvjerava u ljubav, a ja želim vjerovati. Svi smo se tako osjećali. Kako je vrijeme prolazilo, ja se susrećem sa svime što ti navodiš u svojim videima. Bez obzira na godine, ja naivno vjerujem u sve što govori. Puna sam povjerenja, razumijevanja, opravdavanja i živeći u toj svojoj iluziji praštanja za sve što uradi i za sve što kaže. Ovo je jako dobro. Znači, mi živimo ljudi u iluziji tada. Mi nismo svoji, kako da vam kažem. To je kao sekta. Znači, kao kad uđeš u sektu pa ti neko, znači, uđe u mozak. To je to. U tih 20 godina doživjela sam apsolutno sve što je odlika jednog narcisa. Napadanje zbog običnog pozdrava, moja maratonska pravdanja ni zbog čega, iscrpljivanja, vrijeđanja, agresivnost i fizičko napadanje, finansijsko iskorištavanje, pa potom njegove suze i klečanje uz obećanje da se nikada neće ponoviti, svi smo ovo preživljavali, naježim se i kad se setim. I tako ulazim u taj začarani krug. Navikneš se na svašta i tolerišeš. I to je, navikneš se na svašta. Ljudi, znači, tek sad vidim šta znači biti živ, znači živeti život. I tada se dešava nešto što mijenja mene i moj život. Iz meni nepoznatog razloga mi saopštava da je 6 mjeseci bio u vezi sa drugom, paralelno kada i sa mnom, ali da su prekinuli. Ja doživljavam šok i nevjericu. Nešto je s njom, ona je skoro 20 godina mlađa od njega, nego zašto nije rekao odmah?
Zašto sada? Naravno da nema odgovora, osim da je to prošlost i to je ono, znači ne možeš ti sad tu tražiti logiku u čoveku. To je ono što mi njih smatramo uračunljivim. Oni bre ljudi nisu uračunljivi. On, kad mi kaže, on je meni rekao to, to i to. Pa šta to znači? On je uračunljiv čovjek, ne uzime ga za ozbiljno. Ono. On baljezga, priča, tako palamudi. Oni znaju samo da palamude, da pametuju i da budu agresivni. To je to. Znači, oni uopšte nisu ono kao nešto kao treba ih dokučiti. Znači, on je provaljen. Apsolutno ga nije bilo briga koliko me povredio, nanio mi bol i izigrao povjerenje. Zato što ne može, on, to ne može da pojmi, da oseti drugu osobu. Šalje milion poruka, on ne odgovara. Bila je to novogodišnja noć. Dok sam ja bila slomljena, bjesna i razočarana, on je samo poslao poruku, pusti me da spavam. I to je ono što smo mi onoliko puta pričali. Kada mi pokušavamo, to je ono, mislim da sam u videu tretman ćutnjom pričala to, da mi pokušavamo da izvučemo neku logiku, neku emociju, bilo šta iz tih ljudi. Znači, on hoće da spava. On to ne razume, ljudi. Znači, mora shvatiti da, opet kažem, babe i žabe. I zaista je on to mislio. Pusti me da spavam, šta će meni sad da rešavam? On to ne shvata. Ne može da dođe ono u mozak, u srce, ništa. Nikada nikome ne bih poželjela takvo stanje u kom sam bila. To jeste jezivo, to je očaj. Očaj. Ludim zbog povrijeđenosti, svoje naivnosti, izigranog povjerenja i tada se odlučujem za kraj. Međutim, nakon par dana u tom mom ranjivu stanju, naravno, ponovo me usisava. Uvjerava me, kune se da nema više ništa sa njom. Kasnije saznam da pokušava obnoviti vezu sa njom, a nas dvije se površno poznajemo. Ona sumnja u vezu sa mnom prije nego što se upustila s njim, ali je uvjerio da smo mi samo prijatelji. To je to što on je radi. Ja vjerujući opet da je ta veza završena, šalje mu poruku koju je ona pročitala. Iz poruke je vrlo vidljivo da nismo samo prijatelji. Naravno da je ponovo došlo do njihovog prekida jer je shvatila da su sumnje opravdane. Njegov poziv, poruke koje su slijedile nakon toga su optužujuće, prostačke, pune kletve i užasi, to je zlostavljanje i maltretiranje. Tada mi ona šalje poruku i zahvaljuje se što sam joj otvorila oči. Za njega sam ja glavni krivac, a što je lagao obe, to nema veze. Osjećala sam krivicu što nisu zajedno, što sam možda uništila nešto lijepo, sve misleći, ona je mlada, to je sigurno ljubav. On je vršio pritisak na mene da joj kažem da smo samo prijatelji i da nikada ništa nismo imali. Uglavnom, nas dvije smo se našle i bila je to naša prva kafa. Ja sa osjećajem krivice želim da se oni pomire, joj, Bože moj, i da sve to bude iza mene. Govorim joj da smo davno bili u vezi. Lažem iz sebičnosti jer me krivica izjedala. Na njen predlog taj susret držimo u tajnosti. Nakon nekog vremena oprašta mu i ponovo su zajedno. Bez obzira na moj bol, nekako sam skinula taj teret krivice koji mi je kletvom nametnuo. Tačno. U međuvremenu meni iznenada umire muž, ogroman šok u kratkom vremenu i život mi se mijenja. Par dana od smrti muža i nakon svega što mi je rekao svim bljuvatinama i gadostima, javlja se kao da ništa nije bilo i blokiram ga. Oni su se ponovo posvađali i ona ga blokira. Prekinula pa se sjetio mene. Sada počinje priča sa mojom Svjetlanom. Nas dvije se nalazimo na kafi i trajala je satima. Otvaramo se jedna drugoj bez zadrške i iskreno. Ogolimo se do srži. Dvije ljubavnice jednog narcisa. Na ista mjesta nas je vodio, iste fraze koristio, za iste stvari se zaklinjao. I to je tačno. Svaka. Znači, oni prosto imaju taj obrazac, iste fraze, iste nadimke daju, jer, kako bih vam rekla, ne ulažu dodatni trud za svaku osobu. Znači, opet, robotizovani. Upoređujemo datume kada je bio sa obe. Obe u šoku, ali odlučne da saznamo. Iako mlađa, moja Svjetlana daleko realnija kao i moja Svjetlana i upućena u tip narcisa.
Upravo ona mi je poslala tvoj prvi video. I tada polako shvatam, magla pada sa očiju, budim se i ja konačno progledam. Svjetlana ga je prva provalila i ona mi je bila najveća podrška u svemu, pogotovo u tim počecima. Shvativši šta je i ko je osoba s kojom smo imale te iluzije, postale smo svakodnevna podrška jedna drugoj. Naravno da je pokušao da nas usisava kako koju, tako je i primjenjivao načine. Istog trena bi jednu drugu bi sjajno obavještavale o njegovim pokušajima kako bi ona druga bila spremna. On i dalje poziva obe. Lično mislim da ne može vjerovati da mu neće oprostiti, da me ne može usisati, pa pobogu, 20 godina je uspjevao. Nakon svega, ja sam rekla to, konačno, ne i kraj. I dalje se hrabrim tvojim videima, Svjetlaninom podrškom i konačnom svešnošću šta je sloboda i šta je život. Na pitanje da li sam bila sretna tih 20 godina, sada sa sigurnošću mogu reći da nisam bila sretna, ali tek sada. Vidiš? On je sada u fazi prijetnje, jer je našao novu žrtvu, pa da se ne bi nešto saznalo. Moj prekid i blokada traju 3 mjeseca. Najveća podrška smo jedna drugoj i obe zahvalne na osviještenosti. Paradoks je da su se dve ljubavnice udružile da bi izašle iz veze sa narcisom manipulatorom. Nema zavisti, nema ljubomore, samo podrška. Sanja draga, tvoja pomoć nam je neprocjenjiva, te se nadamo da će i ova naša sasvim neobična priča otvoriti oči i nekim drugima, pozvati ih na razum jer oni moraju imati hareme, sve drugo je šarena laža. Moja velika prijateljica kojoj sam dala ime Svjetljana me hrabri i zaista podržava iskreno, nazivajući me heroinom zbog brzine oporavka, ali prava heroina je upravo ona, jer da nije bilo nje koja mi otvorila oči tvojih videa, vjerovatno bih sada bila zaslijepljena iluzijom, pravdala sve i opet bila usisana. Moja svjetlost mene zove Sunčica i zajedno izlazimo iz tame, mada iskreno mislimo da smo najgori i najteži period ostavila iza sebe i to jeste tačno. Sada su naša druženja pune šale i smijeha, ali ipak još u tajnosti od svih. Sretne smo što postojiš i što si toliko hrabra. Ljubimo te puno, Svjetlana i Sunčica. Jao, ljudi, šta mi radite? Nekako je ova priča zaista okupana suncem, svetlom, podrškom, ljubavlju, razumevanjem. I to je ono što spašava. To je ono što prosto vas izvlači iz odnosa sa narcisima. I generalno sa manipulatorima, sa toksičnim ljudima. Jer vi to svetlo nosite u sebi. I to je ono što smo onoliko puta pričali. Vas dve puno grlim, ljubim, pozdravljam. Znam da je teško i znam koliko je strašan taj period nakon prekida, pogotovo u vašoj situaciji. Međutim, ono što je predivno jeste da imate jedna drugu i to je od neprocjenjive važnosti. Da zaista sa smislom, suštinski se oporavljate, jer prosto jedna drugoj lečite dušu i to je poenta. Nikakva zavis, nikakva ljubomora, osvete, to ništa dobro ne donosi. I to je zaista tako. Možete da probate, ali mislim prosto to zaista ništa ne donosi dobro. Ja sam ubeđena u vašu slobodu, u vaše oslobađanje i u vaš divan život. Već vas vidim negdje na nekom odmoru, kako zajedno uživate, prepričavate ove priče, smejete se i uživate u slobodi. Ono što poručuju ove žene, a ono što vam preporučujem i ja, jeste da je neophodno, da je lepo i na kraju krajeva da je veliko bogatstvo imati jednu Svjetlanu u životu. Ne dam te ceki nikom. Volim te. Ljubim vas puno i vidimo se vrlo uskoro u sljedećem videu. Volim vas. Do neba.